Raskid Dejana i Aleksandre ne prestaje da se komentariše. Pobednik prošle sezone Zadruge, Dejan Dragojević opet prolazi kroz pakao zbog ljubavi. Naime, svima je poznato da je njega u prošloj sezoni prevarila tadašnja supruga Dalila Dragojević sa Filipom Carom, nakon čega je usledio javni razvod. Posle nekog vremena Dejan je utehu pronašao u Aleksandri Nikolić, sa kojom je započeo ljubavni odnos u realitiju. Kad su izašli napolje, njih dvoje su sjajno funkcionisali, međutim sve je iznenadilo to što je Nikolićeva ponovo ušla u reality, ali ovaj put bez svog dečka. Od tada javnost svakodnevno spekuliše o Dejanovom i Aleksandrinom odnosu, a njih dvoje su s vremena na vreme pozdravljali jedno drugo i oštro demantovali glasine o navodnom raskidu. Međutim, čovek koji je opet umešao prste u sve je Filip Car. Car je pre nekoliko dana ušao u Zadrugu i napravio totalni haos. Naime, on i Aleksandra ne mogu da sakriju emocije, svakodnevno se došaptavaju i smeškaju, pa je više nego očigledno da između njih nešto postoji. Dejan se oglasio na svom TikToku gde je raskinuo javno sa Aleksandrom. Neću da se budim svako jutro da li me je devojka prevarila ili ne. Ona i dalje radi ono što je njoj zabranjeno i što sam joj jasno naglasio da me povređuje. Aleksandra je u top 5 najgorih ljudi u realitiju, jer sve što radi meni čini zlo. Prišla je Marku, prišla je Bilalu, svi znamo zašto je to uradila. Aleksandri je preneta informacija da nisam dobro, da sam na tabletama, ona i dalje radi sve sa muškarcima, što meni smeta. Zašto ona priča u šiframa? Nešto se krije. Priča o lisicama, raduje se tome, rekao je Dejan i dodao da mu je Filip otvorio oči. On je juče trebalo i da se uključi u emisiju premijera na Pinku, ali do toga nije došlo. Dragojević je poručio da je odlučio da preseče sve i da se odmakne od priče i Aleksandre, jer se ne osjeća dobro zdravstveno i želi da se povuče potpuno. Raskid Dejana i Aleksandre je iznenadio mnoge, s obzirom na to da su važili za skladan par.